Ako ste neprekidno u trci sa vremenom i živite pod stresom, Pegas Holiday Resort je mesto na kojem ćete naučiti da usporite i nađete vremena za sebe. Prvi promoter filozofije usporenog življenja u ovom hotelu je Maja Volk, jedan od najvećih poznavalaca koncepta ishrane sirovim biljnim namirnicama, koja će održati kamp u ovom hotelu 1. i 2. oktobra. Kamp Maja Volk, koji će se održati u Pegas Holiday Resortu u periodu od 1. do 2. oktobra, gde želim ovom prilikom da pozovem kako i meštane i sugrađane, tako i naše komšije iz Kraljeva, Trstenika i okoline, da učestvuju u radionici i da zajedno sa Majom Volk prođu, da kažem, jedan put detoksikacije organizma, da jednostavno porade na svom zdravlju, da malo zastanu u ovom trenutku zaista ubrzanog života, stresa i svega ostalog. Program koji traje 2 dana osmišljen je tako da se fizički i mentalno regenerišete. Ishrana Maje Volk u kombinaciji sa smeštajem i wellness i spa centrom ovog resorta dobitna su kombinacija za to. Prijem učesnika biće organizovan 1. oktobra, gde ćemo već negde oko 6 časova organizovati upoznavanje sa Majom Volk i održat ćemo neku mini čajanku u našem lobby baru. Kasnije u periodu od 7 do 8 imat ćemo neko mini predavanje u vezi sirove ishrane, koliko je to zapravo zdravo i koliko je to jedan od dobrih načina da pomognemo ne samo našem telu u fizičkom smislu, već i u nekom psihičkom. To večer će Maja Volk u Pegas Holiday Resortu održati i jedno muzičko veče otvorenog tipa. 2. dana organizovano vežbanje, jutarnje vežbe, takođe nešto što je zaista preporučljivo i zdravo za sve nas. Zatim malo opuštanje u wellness centru, a onda jedan čas meditacije koji može da nam pomogne da zaista u nekom psihičkom smislu spojimo i duh i telo u jedno. Nakon toga organizovana radionica ručka gde ćete moći da prisustvujete spremanju upravo hrane na bazi tih sirovih namirnica. Kamp je osmišljen za sve one koji žele da provedu 2 dana u najlepšoj banji Srbije, ali i za one koji već žive ovde i nije im potreban smeštaj. Oni koji žele da noće i da budu deo cele ove priče kompletno, cena je 89 evra za noćenje, a što se tiče ostalih učesnika koji žele samo da prisustvuju, da budu aktivni bez spavanja, cena će biti 49 evra. Ovim putem smo iskoristili priliku da spojimo upravo taj zdrav način ishrane i zdrav način života sa samom porukom našeg hotela, a to je upravo slow living. Maja Volk je vlasnica 2 doktorata, poznato TV lice u Srbiji, filozof i pisac. Objavljuje naučne radove iz oblasti teatrologije, filmske i pozorišne kritike i bavi se dramskim stvaralaštvom. Pisala je scenarija za televizijske radiodrame i igrane filmove, a prethodnih par godina orijentisana je na pisanje knjiga. Od 1992. godine predaje filmski i TV scenarijo na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Godinama radi kao radijski i televizijski voditelj. Peva i svira na gitari, u što će se uveriti svi polaznici kampa.